Miloš Radivojević, srpski reditelj i scenarista, diplomirao je na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu na prvoj klasi filmske režije kod profesora Aleksandra Saše Petrovića 1966. srednjometražnim igranim filmom Adam i Eva. Od 1961. do 1969. zanat je pekao kao pomoćnik reditelja kod Puriše Đorđevića. Bio je umetnički direktor Avala filma od 1987. do 1990. Predavač filmskog scenarija na Fakultetu dramskih umetnosti od 1999. do 2005. Učestvovao je u formiranju majstorskih klasa režije od 1995. na nekadašnjem BK univerzitetu, današnjem Univerzitetu umetnosti. Za više od pola veka uspešne karijere režirao je 17 dugometražnih igranih filmova, od kojih su mnogi kultna ostvarenja domaće kinematografije. Među njima su Bube u glavi, Testament, Kvar, Snovi, Život, Smrt Filipa Filipovića, Dečko koji obećava, Živeti kao sav normalan svet, Una, Čavka, Ni na nebu ni na zemlji, Buđenje iz mrtvih, Odbačen, Kako su me ukrali Nemci. Potpisuje veći broj dokumentarnih i televizijskih filmova i dve TV serije za RTS, Gore, Dole i Žmurke. Dobitnik je mnogih prestižnih priznanja, među kojima su medalja Zlatni lav, Srebrna sirena u Napulju, Zlatna, srebrna i bronzana arena u Puli, Bronzana palma u Valenciji, Zlatne i srebrne mimoze u Herceg Novom, nagrade za scenarije u Vrnjačkoj banji, više od 10 nagrada Fipresci, UNESCO-va nagrada za širenje kulture putem filma u više navrata, nagrada Aleksandar Livka na festivalu evropskog filma na Paliću, druga nagrada za režiju Živojin Žika Pavlović na Lajfu 2012. Nagrada za najbolje ostvarenje na festivalu Jugoistočne Evrope u Parizu i nagrada Udruženja filmskih umetnika Srbije za celokupno stvaralaštvo i doprinos srpskoj kinematografiji. Ovogodišnji je dobitnik prestižne nagrade Živojin Žika Pavlović za afirmaciju regionalne filmske umetnosti u svetu na 16. festivalu Lajf u Laskovcu. Došli na tribinu u krupnom planu u okviru 16. Leskovačkog internacionalnog festivala filmske režije LIFE. Veliko nam je zadovoljstvo da je naš gost večeras kultni reditelj Miša Radivojević, klasik srpskog filma koji ima status beskompromisnog filmskog autora. Miša, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala vam. Bilo je lepo. Ta obaveza oko koje smo se dogovorili, da nekakav moj krupni plan, neki moj mali... Da vas postavimo sada ispred kamera. Sasvim je lepo, tu je jedna dovoljen broj vrata mladih ljudi, da je više ne bi bilo dobro. Ovo je sjajno što je tako, kao da smo u porodici, jel da? A mi jesmo, mi na filmu jesmo, sve više smo jedna mala porodica. Dakle, šta da kažem, ne mogu da, toliko sam ovih dana govorio da imam utisak da sam sve potrošio, da su mi svi rezervati ispražnjeni. Inače, jednog trenutka, kada sam izgubio sluh, da je moj sluh se opao, ja sam rekao da sam... To je jedna drama, to je vrlo ozbiljno hendikep, da ne čujete. Znači, izgubio sam mogućnost da idem na koncerte, da idem u bioskop, da idem na... Znači, gluvoća. I da bi se oporavio od tog šoka, razmišljao sam, u stvari, to je bio znak, to su bile moje 40. godine, to je bio znak da ja treba da prestanem, da gledam druge, i da je sad došlo vreme da se zagledam u sebe i u svoju jednu unutrašnjost i da pokušam da pravim filmove gledajući iz sebe svet. Dakle, nije gluvoća tako strašno. Znači, ja sam jednostavno jednog trenutka ostao bez filma, bez mogućnosti da gledam filmove. I to se ispostavilo. To nas dovodi u situaciju
pustinjaka. Zamislite da, ja mislim da 90% ljudi koji se bave filmom gledaju filmove, gledaju to šta je jedna godišnja produkcija. Pa dobro, sa godinama se smanjuje broj filmova koje gledate. Kada ste mladi pa dođe ovakve prilike, onda gledate po četiri, gledali smo po 5-6 filmova dnevno, čitave noći. Ali dolazi vreme u kome počinjete da birate, da pravite selekciju i da gledate samo ponešto. Ja sam došao u situaciju u stvari da ne gledam ništa. I to je jedna vrlo zanimljiva pozicija u stvari. Da ja sad zamišljam vlastite filmove, a nemam nikakav podatak šta se u svetu događa. Ja naravno imam informacije, ja čitam štampu, novine, kulturne rubrike, sve ono do čega mogu da dođem. Dakle, imam podatke o tome šta se događa sa nečim što je meni najvažnije u životu. Ali u tom procesu, šta ću ja da radim, šta ću ja kreativno da proizvedem, više ne učestvuje svet. To znači da ja gubim mogućnost da pratim nešto što se zovu trendovi, mode, novi stilovi, nove promene. To je u stvari, to je za čoveka u jednoj maloj sredini u kojoj sam ja živ, dakle, naš balkanski prostor, jedan, ograničeni smo jezikom, nema tu, nije bilo nekih velikih kinematografija koje stvaraju neke super profite, pa da, ograničeni smo bili na nešto što se zove, jedan, nekakav mali film, možda ponešto od tih velikih herojskih epopeja koje su radili pojedinci. I uglavnom smo se bavili nečim što se zove intimni mali film ili filmovi koji su pravljeni tako da jeftine, low budget produkcije, komedija, drama, nekakvih socijalnih tema i tako. I u stvari, ja sam došao u situaciju potpune izolacije. I eto, na tome sam zasnovao. Dakle, praktično od 80-ih, početka 80-ih godina, dobro, reći ću sredina 80-ih. Ja sam praktično bez informacije, ja više ne mogu da trpim uticaj. Vi znate, vi imate u sebi, nosite osjećanje za film. Mladi ljudi, recimo, šta je ta regularna linija? Školuju se, napreduju, upoznaju film, ulaze u taj medij lagano, i prate ga, i tako, to je taj proces. Dakle, taj proces se odvija na razmeni onoga što gledate i onoga što imate u sebi. I vi se prema tome upravljate. Znači, kako bismo mogli drugačije da napravimo film? Dakle, ta participacija između pojedinca, između umetnika i čitavog društva, a naročito tih kinematografija svetskih, i onda ima Hollywood je tamo na suprotnoj strani. Dakle, vi u toj zajedničkoj situaciji vi možete da se razvijete. E sad, ako vam neko kaže ne možete da gledate filmove, vi ste odsečeni. Vi ste, znači, na jednoj jako delikatnoj poziciji. Dakle, ja sam na takvoj poziciji, ja mislim, uradio više od pola filmova koje sam uradio. Šta je o recepciji tih filmova, ne smijem da govorim, jel da? To drugi mogu da govore. Dakle, ja ne mogu da kažem da sam, ja mogu intimno da vam kažem, ja sam to nekog puta već govorio na to temu, da. Kad mislite o sebi, onome što ste lično uradili, najkorektniji odnos je da, i na najbolji slučaj, kad povremeno imate poverenje u ono što ste uradili i volite to što ste uradili i smatrate da ste uradili nešto značajno, a isto tako, vrlo često, sumnjate da to vredi, da je to dobro, da je to... Dakle, ta klaskalica između vere u sebe i sumnje u sebe. Eto, to je dobra pozicija, ja mislim, za svakog umetnika, ne samo na filmu, jel da? Dakle, ne postoji nešto, ja sam sad genije neki, ili ja sam potpuni gubitnik, ja ne bih trebao da se bavim filmom i tako dalje.
Dakle, to je ta klaskavica na kojoj smo čitav život. I ja zaista, meni je ta situacija me je stvorila u stvari. Ta neizvesnost, taj gubitak sluha, te društvene turbulencije, jer svi se nalazimo na jednom mestu koje je jako dinamično u svakoj vrsti događanja, ratova, nesporazuma, rastanaka, tragedija. Dakle, eto to je ta opšta podloga, jel da? To je nešto što, što vas čini, jel da? Kad ostanete, kad čovjek dođe u tu situaciju u kojoj sam se ja našao, znači da ostane sam, on se okreće ka sebi. Dakle, ja stvaram jedno unutrašnje ogledalo u kome pokušavam da stvorim nešto što bi moglo da bude zanimljivo. U svetu ima 8 milijardi ljudi. Ne postoje dve iste osobe. Znači, naša najveća šansa, ono što nas fantastično, što je fantastično u toj osobini ljudske vrste, da smo mi jedinstveni. Svako od nas nosi svoj univerzum. Pa zašto onda ne bismo pravili filmove o svom univerzumu? A ne univerzumu. Ja sad želim da predstavim čitav svet i pravim filmove za čovečanstvo i ja sad govorim u ime svih vas, vaših osjećanja, ja vama držim priliku šta je ljubav, šta je mržnja, šta su sukobi, šta su ratovi. Ne, ja mogu samo u svoje ime da govorim. Dakle, to jeste jedna preterana autorska pozicija, ali to je ono najdragocenije što nam je dato. Ne samo da proživimo život kako mi želimo, na svoj način, i da sve stvari shvatamo na svoj način. Dakle, to moje biće, ta moja jedinstvenost. Eto, tu je film, tu leži film. I zato je svaki mladi čovjek koji voli film i koji u prilici je da govoreći o sebi u stvari govori o najvažnijim situacijama u univerzumu. Znači, sve je u nama. Dakle, ta naša unutrašnjost koja je često, jel da, potisnuta. To nema nikakve veze. Mi kad govorimo, recimo kad gledamo ljude oko sebe i šta su naše iskustva s ljudima, vi ćete sad, može mi se prigovoriti, kaže se, postoje zanimljive osobe i postoje nezanimljive osobe. To nema nikakve veze. Ne postoji nešto, ne možemo sebi reći, ja sam vrlo zanimljiva vrsta ljudi i moji filmovi će biti zanimljivi. To je vrlo sumnjiva veza. Ja mogu biti potpuno anonimna osoba. Potpuno, kako da kažem, potisnuta. Ja mogu biti na ivici nekakve vrste potpune zaostalosti. A mogu biti dragocen. Dakle, moje svedočenje, mog bića o svetu koji me okružuje, dragocen. Znači, mora se imati poverenja u sebe i mora se poći od sebe, znači od vlastitog univerzuma. Eto, to je moje shvatanje nečega što se zove, jedan što bismo mogli da nazovemo jedan mogući pristup prvo filmu, a onda potom autorskom filmu. Ja to govorim, naravno, imajući u vidu šta imamo, kakva je sad to situacija. Mi imamo nešto što je Thomas Edison izmislio, jednu pokretnu sliku, divnu sliku i dao nam šansu i avantura je počela recimo krajem 19. veka i od 1895. i film se razvio, imao je svoju istoriju koju svi manje više znate, koju svako dete u osnovnoj školi zna, da je da Brajtonci, Melies, sve ono što se dogodilo do recimo evo, to je sudbina jednog, kao sudbina jednog starca. Dakle, film ima istoriju kraću od 150 godina. Dakle, to nije ništa naročito i to se kontroliše. Mi možemo, mi znamo vrlo dobro šta se dogodilo u tom rasponu. Stvoren je veliki broj jako dobrih filmova, velikih dela, prošli su veliki umetnici kroz film,
sarađivali su drugi veliki umetnici kroz film. Ja uvek kažem na tom početku, jel da, da, kako je nastao, na čemu je nastao film? On je nastao na pokretnoj slici, ali je pritom pokrao sve druge umetnosti. On je prisvojio sve, integrisao se i sa muzikom, i sa dramskom umetnošću, sa pozorištem, sa literaturom, sa arhitekturom, ako što je, dakle, potpuno je okupio sve to što je to osjećanje sveta i hodao je do danas, jer hoda, razvija se. I šta je taj film danas? On je zapravo jedan od najboljih biznisa na svetu. Dakle, to je jedan ozbiljan posao koji je u stvari pretvoren u jedan džinovski ekonomski zahvat. Hollywood je jedna fabrika, mi kažemo, Hollywood se nekad zvao fabrika snova, to je fabrika novca. Ja ne govorim, ne pravim nikakve aluzije u ovom smislu. Ja nemam ništa, ne mogu da se, kako da kažem, ima tu nekakve logike. Znate, film je popularan, ne postoji gotovo čovek, dete, osoba koja ne voli da gleda film. Film postaje sve atraktivniji, tehnološki se unapređuje, sve više nas zasenjuje, okupira, koristi sve moguće teme. Dakle, on kad gledate spolja, to je jedna ekspanzija, to je jedna raskoš, to je jedan vatromet umetnosti. A u stvari, da bi dobio tu ogromnu publiku i da bi osvojio svet i da bi film mogao, poput, ne znam, Titanika ili nekih koji da zarađuje preko milijarde za udrugu uroženih, recimo 100-200 miliona, dakle, on mora da razvija tu atrakciju, tu razumljivu atrakciju. Dakle, ja ne mislim da gledalac često razume ono što gleda. Kada je u pitanju nešto o čemu mi govorimo, a to je autorski film. Dakle, ja ne mogu da očekujem da ovaj film, jedan moj intiman film, ima neku preteranu publiku. Mislim, znači, šta je zapostavljeno? Zapostavljeno je ono što je najbitnije u ljudskim osjećanjima. Zapostavljen je taj pojedinac, zapostavljene su emocije koje su teške, koje su bolne. Dakle, sve manje se zalazi u te dublje predele čoveka. Čovek, dakle, na filmu se sve manje roni. Dakle, film na neki način, film se kreće po površini, po epidermu, po koži, znači, po periferiji. Pravi put filma je zapravo da uđe u jednu jako ozbiljnu unutrašnju avanturu, analizi. Čovjek je sve komplikovaniji, problemi su sve dublji, sve veći, kontroverze su sve veće. Naše biće se menja, menja se čitav svet. Dakle, to traži jedan dramatičniji, jedan ekskluzivniji put. Eto, to je moja, kako da kažem, moja ideja, verujem intimno, ja napuštam teme i ne znam isto te borbe. Dakle, komercijalni film je pobedio. Pobedio je film koji je roba i mi ne možemo ništa da učinimo u tom smislu. A naravno verujem, zabavljamo se. To što je pobedilo, to je vrlo atraktivno. To nije dosadno, to je šareno, to je ispunjeno radošću. Je li to film? Film je još nešto. Film je bol. Film je ulaženje u nepoznate predele. Film je često ćorsoka. Film nas uvlači u nešto. Pričali smo ovih dana o Žiki Pavloviću, o tim našim, pionirima koji su se kretali u mraku, koji su istraživali tamne predele društva i čoveka. Tu je film, a čovek je sve usamljeniji, sve tamniji i sve komplikovaniji. Ja sumnjam
da ćemo uskoro moći sebe da prepoznamo u Hollywoodskom filmu. To će biti potpuna fikcija i više ćemo znati o lutkama nego o ljudima i o stvarnim osobinama. Ali ja se nadam da film neće da umre, da će ostati, da živi negde po nekim malim sredinama, po nekim, da će se zavući u neke... Može da se desi da film... Bilo bi lepo da film bude zabranjen, da se događa u podrumima, da mi imamo sekcije ljubitelja filma koji idu tajno da gledaju filmove. Ne, to ne mora da bude, naravno, pornografija, a to mora da bude jako slobodan film, jako slobodan sjaj. Dakle, eto, to je, ne mogu da, mogu bih da nešto još kažem. Mišo, vaš filmski opus prožima jedna zajednička nit i poznavaoca filma i vi govorite da ste zapravo celo života snimali jedan film, čak ste i vi u jednom od intervjua izjavili da su se svi vaši prethodni filmovi stopili u jedan. Koja je to zajednička nit u vašim filmovima? Pa ja ne mislim da, ja sam izložio taj metod, ja ne bih mogao da sudim, ja ne znam kako se film napravio. Jeste to sve jedan film, uvek zapravo bavite se sličnim junacima i sličnim problemima, dakle to su moji problemi, to su moji unutrašnji problemi, to je slika mojih iskustava, mom doživljaja sveta i to je. I mislim da uvek, da je uvek zanimljivo, kogod da se bavi filmom, da se na taj način bavi filmom. Da vidimo jedan poseban pogled na život kroz jednu osobu koja pravi te filmove. Mi sad imamo jednu vrlo srećne okolnosti za koje mnogi žale prave filmove, jer je da ukinut je negativ, nemamo više filmsku traku, imamo telefone, na jednu napređenu tehnologiju i to je zaista velika šansa. To je velika šansa za veliki broj darovitih mladih ljudi da se bave filmom. Dakle, film postaje, otvara mogućnost da se na jeftiniji način bavite filmom. Dakle, nisu potrebni uvek, potrebni su naravno, ali nisu neophodni fondovi, jurnjava za novcem, jada, traženje. Dakle, naravno, pritom govorimo o ovom uglu koji mene zanima. Dakle, to je taj autorski pristup, to je taj lični film, to je kao kad pojedinac napiše pesmu za sebe, jel da? To je, dakle, prvi uslov, koji je prvi savet, koji moramo na neki način uvažiti i poštovati na tom putu, ovo je neka vrsta poruke, ja to uvek, to je uvek prvo predavanje iz filma, da osoba koja počinje da se bavi filmom i želi da se bavi filmom, mora sebe da pripremi za taj put. To ne može da uradi škola i nikakvi učitelji, to mora čovjek da uradi sam, a čovjek sam za sebe. A šta je to? To je da pokuša, koje su to godine, 17, 18, 20, da pokuša da se oslobodi od predrasuda koje je nasledio. Dakle, ja sam, većina nas, ili ne znam, ne mogu da se bavim statistikama, ali potekao sam iz jedne male porodice, odrastao sam bez oca i bez majke, u toku rata. Dakle, to su specifično moji uslovi odrastanja. Ja, znači, ja svet primam na taj svoj način. Ukoliko sam rastao u sredini koja je bila veoma represivna ili porodici koja je bila praktično, recimo, nepismena ili ukoliko sam se razvijao u okolini koja nema sluha, nema kapaciteta za moguće snove jedne mlade osobe da razvija. Znači, počneš pišeš pesme, oni kažu, pa šta radiš to, pa šta je to? Dakle, uvijek se taj početak bavljenja umetnošću sankcioniše u okviru porodice. Dakle, potrebno je prvo pripremiti sebe na taj način
otvoreno pogledati u okolnosti u kojima smo nastali. Dakle, kako da kažem, pogledati i suprotstaviti se svemu što vas sprečava da postanete, da se razvijete u nešto što je gotovo u 90% slučajeva izaziva otpor posljedice. Ja sam na jednoj proslavi mature 60 godina ili 65, naravno, jako malo nas je ostalo živi smo, ja? I razgovarali smo, video sam izvesno nekoliko prijatelja koji ne su isto starci kao i ja, žive u inostranstvu i tako, veoma me vole i poštuju. Ja kažem, zahvaljujući čemu, nisu ti si naravno. Pa kaže, ti se baviš umetnošću, ti praviš filmove, ti si naša zvezda i tako. Pa kaže, kako ti, to mi priča čovek koji ima privatnu kliniku, recimo u Minhenu, i koji je potpuno emancipovan, oslobođen, ono, ja sam za njega potpuna, kako neka mala vaška, sirotinska, uopšte ne znaš šta je to, na čemu bi on meni imao da zavidi. A on kaže, vidi, moje zanimanje su odabrali moji roditelji, oni su me naterali da budem lekar. Pazite, on je vrhunski lekar, on ima 80 godina, on ima svoju kliniku, on ima, ne mogu da govorim o novcu, mislim, to je nesrazno, ne mogu govorim na sve, ima pet kuća, na pet radnih strana, sve. I on zavidi meni, koji sam potpuni socijalni slučaj, koji čitav život, koji sam više vremena proveo sa svojim studentima nego sa svojom decom, koji nikad nisi imao platu na televiziji veću, recimo, od 300 maraka, radi i takve stvari, razumete? Dakle, ta privilegija da se bavite nečim što volite i nešto što se vi, da se bavite sobom, a to je film, to je literatura, to je muzika, to je slikarstvo, to su likovne umetnosti, dramske umetnosti, dakle, baviti se umetnošću, to znači zaista baviti se sobom, to je vaš, to je put, to čovjek bira iz ljubavi. Ja ne mogu da verujem da neko želi da ode na film da bi zaradio novac. To je glupost, da na filmu nema novca. Ima ga u Hollywoodu, ima ga tamo gde je to postala institucija. To je trajalo 150 godina da se napravi takav jedan pristup filmu. Ali kod nas je to ekstravagancija. To je ekstravagancija, to je ludilo, to je izopačenost, to je, mislim, nešto čovjek. Ali to je onaj pravi put. Dakle, šta je moje srce odabrao? Šta ja to hoću da budem? I sad, naravno, vi ne možete računati na uspeh. To je jedan korak. Znači, ljubav i opredeliti se iz ljubavi. A to je jako pogrešan put. Praveći anketu među tim prijateljima, ustanovili smo na maturi, znači na toj 65-godišnici, da je samo nas troje, četvoro, od 150 izabralo da studira, moglo da studira ono što je želelo da studira. Ostali su studirali ono što su njihovi roditelji od njih tražili. Dakle, oni su na maturi bili u poziciji da moraju da poslušaju svoje roditelje. A to je velika tragedija da čovek koji ima 18-19 godina, vrlo prosvetljen i vrlo darovit, mora da sluša svoje roditelje, on mora da kaže neću na veterinu, hoću na slikarstvo, ili ne znam, hoću na veterinu, neću da slika. Mislim, mora da izrazi svoju volju, mora da izvrši svoj izbor. Mora, ako treba da ga ta porodica eliminiše, da ga ekskomunicira, neka. To je važnije od imati oca i majku, imati svoj život u rukama. I opredeliti se za sebe. Divna je uslovena na oca, majku, babu, dedu, na to sve. A zašto da nam oni određuju života? Zašto da se ja bavim? Ja mogu. Ja sam bio jedno neposlušno dete i ništa me nisu volio. Ali, ja se sad odužujem. Ja se sad odužujem svojim rodima. Ja pravi, pokušavam da napravimo njima vrlo nežne filmove. I u tom smislu.
bavite filmom i da upišete studije režije. Kako se sećate vašeg večnog profesora Čumena Saša Petrovića? Ne mogu sam o tome da pričam, da ovaj odnosno pitanje. Razumio sam, Čene mi je juče rekao nešto interesantno. Postavili ste mi jedno pitanje, kaže, a ti ne čuješ, pa si odgovarao nešto sasvim drugo. Ja sam naravno, ja sam bio to naopako dete koje jednostavno, vrlo rano sam posumnjao u porodicu. Mislim i u porodične vrednosti. Prvo, povremeno su me tukli za neuspeh, a ja nisam podnosio da me tukli. I kad su me jednom dobili stukli, ja sam pobegao od kuće i sakrivao sam se kod nekog druga 7-8 dana i oni su mislili da sam izvršio samoubistvo ili da sam se utopio u reci ili da nešto i prepali su se. Tako da kad sam se ja pojavio posle 5-6 dana, posle me više nisu tukli. Jer su videli da imaju posla s bolesnikom u stvari. Ja sam njima pripretio sa 7-8 godina. Ako vi mene bijete, ja ću da pobegnem od kuće. Neću, ne podnosim represiju. Eto, to je bilo. Ja se ovim ne preporučujem kao neko hrabro. To je bila moja slabost, jer to je mene odvojilo od porodice. Svi su se u porodici prema drugoj deci se ponašali normalno, a mene su držali kao specijalno. Jer to je slabo. Iz takve situacije, ja sam naravno bio često bolestan, ugroženo mi je bilo zdravlje, znate kako onda mi je bilo pretnje tuberkuloze, mogu se da nam zrebeš i da umreš, svi smo gladovali, to su te ratne godine, nije imalo ničega, ništa, sve je bilo strašno. I sad, u situaciji, kad sam došao u situaciju da se opredeljujem šta ću da radim, ja sam naravno bio veoma usamljeno dete, a šta radi usamljeno dete? Usamljeno dete čita, usamljeno dete šeta kroz prirodu, usamljeno dete gleda bubice i ptice, usamljeno dete traži drugo usamljeno dete, slijedi tok nekog potoka malog, čita, plaši se mraka. Dakle, potpuno je moj senzibilitet je izgrađen u jednoj observaciji prirode, ljubav prema knjigama i to, tako da kad sam došao u situaciju da razmišljam šta ću da radim, ja sam rekao, ili mislio sam o tome da je lepo da čovjek piše, znači literatura, a film sam, mislim, pošto tada je bilo jako malo filmova, ja sam se odlučio za film, ali kad sam razmislio posle mature, shvatio sam da je to dosta teška odluka, nisam bio glup, znao sam gde živim, znao sam da je to mala zemlja, mala sredina, da tu kultura nikada neće biti poštovana, da tu kultura nikada neće imati fondove, da se tu nikada neće snimati mnogo filmova, i da nikakva, da takvo društvo neće moći sebi da dozvoli da stimuliše ekstravagancije pojedinaca koji se razlikuju. To je bilo tada socijalističko, komunističko društvo, trudilo se da niko ne bude gladan, da svi budu ovo, a ovo nije bila popularna ta vrsta usamljenog pojedinca, jer takvi kao ja bili su skloni pobuni, skepsi, kritici, a to se nije trpeo. I ja sam znao da ulazim u vučiju jazminu, ako se opredelim za film. Ja sam znao da je bolje, da lepo bi bilo pisati čitav život, jer pisanje na neki način jeftinije. Možete uvek da odete kod bake ili rođaka u unutrašnjosti, da provedete jedno leto i da napišete lep roman. I da pritom ne potrošite mnogo novca. Ali za film vam je tada trebalo, da bih dobio negativ za jedan film od sat i po, recimo, bilo je potrebno 30-40 hiljada dolara. Znači, trebalo mi je 30-40 hiljada dolara za papir na kome ću da napišem svoju priču. To je prevelika cena. I niko nije vredeo od nas u tim godinama dok smo studirali rani
ranije, te prve klase filmske režije, uvijek ste morali da imate za sebe neko deo, pa da bi vam se dao novac da napravite nešto. Kako djelo da ima? Nemamo, niko od nas nije imamo biografiju i tako. Tako da, iako sam ja imao dosta sreće, sam malo studirao čistu filozofiju, pa nije bilo filmske klase, pa smo onda primljeni tri studenta na prvu klasu filmske režije, Akademije dramske, to je tada bilo podrište za film, radio i televiziju. I onda sam Kako se sećate Saše Petrovića? Kako se sećate svog profesora čuvenog Saše Petrovića? Saša Petrović, on zaista je bio veliki reditelj, veoma strog. Ja sam počeo da radim kao asistent kod Puriše Đorđevića, jer je on bio iz grada u kome sam ja rođen, tako da tako se desilo, jel da? I onda sam čitavu deceniju, gotovo sam asistirao njemu prilikom filmova, a studirao sam kod Saša Petrovića, on je profesor koji mi je potpisao diplomski rad. To su različiti ljudi i to veoma različiti. I to je moja sreća, da sam mogao da na neki način budem u Purišu i da gledam kako Puriša radi sa jednim svojim metodom, a onda da kod Saše Petrovića gledam kako on radi, a onda da upoznam Žiku Pavlovića, pa da vidim kako on radi, pa Makaveva, da vidimo kako Makaveva radi, pa da posmatramo kako Živnik radi, pa kako Česi rade, pa kako, dakle, vi ste u situaciji da učite, još nisam bio glup, i u stvari učite on drugi, jel da? E sad, Saša je bio specijalno vrlo strog profesor i bio je vrlo, kako da kažem, on je propovedao princip da njegovi studenti treba da rade ono što on radi. Dakle, on je insistirao na tome da mu se dozvoli da napravi nekoliko malih Saša Petrović. A onda, to nije bilo takođe, znači pokušavao je isto što i moja porodica od mene da napravi, jer tako da, ja neću da kažem da nismo Sašu volili, već smo bili odrasli, to je bio i Oca Jovanović, i Miroslav Jokić i ja, troje nas je bilo na klasi, od Saši se imalo šta naučiti, ali on je bio isključiva osoba i čudak i prosto, kako da kažem, tražio je da primenjujemo ono što on propoveda. I mi smo podneli te studije su trajale 5 godina, imate 4 godine pa dok diplomirate 1 godina i tako. Naravno, Saša je bio, ja mislim da je to pitali ste mi za jednu od najekskluzivnijih ličnosti. On je briljantno vladao zanatom, ali je bio sebeljubiv, vero, pa eto, sami filmom njegovi govore, ne znam, uzmite šta je tamo radio prvo jedini izlaz, pa je radio 3, pa Skupljače perija, pa Biće skoro propa sveta, pa Maestro i Margareta, pa dakle, imao je jedan potpuno svoj odvojen put i on je jedna od retkih ličnosti koja da je otišao u Hollywood, on bi mogao da zaradi beli hlebac i u Hollywoodu, jer je zaista vladao za to, ali nije to presud. Što je on vladao zanatom? On nije bio član partije, on je bio na neki način opozicijalna ličnost, ali nije bio ni nikakav revolucionar, nije izigravao ni disidenta, stradao je i on, kao i Makaveva, Živnik, Žika, ceo crni talas, ali nije reagovao na to i kasno prema njemu su bile blaže, zato što nije bio u partiji, dakle, on nije imao svoju partiju koja će da ga izbaci, jel? I Saša se tako provlačio, mislim da je on, da je njegova majka Francuskinja i da je njegovo poreklo Polajtova, je tako spašavao, da je malo bio u Francuskoj, malo on, i on je radio jako ali on je imao jedan mentalitet. To je jako čudno, ja ću vam ispričati jedan kratak događaj. On je nas pozvao da Skupljače perija, dok je snimao svoje studente, da dođemo da vidimo, da prisustujemo jednoj sceni kako on to radi. On je snimao negdje tamo Banat Bačka, trebao je da snimao, ono znate taj ambijent, to su guske i Back in Fact Mime i Urbanu Mogu i ova Lidera Vuča. Snimala se scena
ovako, to je jedan predeo, odveli su nas kombi, naš studente, uz organizaciju filma, tamo na mesto snimanja, to je jedna pustinja tamo na kraju gori na severu, ja mislim, Deliblatske Pečore. To je ova jedna velika bara, bara velika kao jezero, jedan breg koji je iznad te bare i nebo iznad tog bre. Dakle, on je postavio, Pinter je slikao, to mislim Pinter, on je postavio jedan kadar koji je kao zastava. Znači ovako, jedna trobojna zastava. Ispred nas je jedna vodena površina. To je jedna trećina kadra. U drugoj trećini kadra je zemlja, taj breg. I treća trećina je nebo. Mi odveli su nas u tri ujutru i čekalo se da izađe sunce u taj kadar. Znači, sunce izlazi i osvetljava ovo što mi vidimo. U toj vodi, dakle ta prva trećina, u toj bari, su guske. Tu je 3000 guske. Znači, ta bara nije crna, ona je potpuno bela. Znači, prvi deo zastave je bela. U drugom delu ta zemlja je crna i sad plavo nebo koje će da nestane kad se pojavi sunce. Eto, napravio je jednu kompoziciju i mi to gledamo kroz uhe, kroz kao velika cena, to treba da snimi i sad Bekim Fehmiu treba da prođe lateralno od desne strane kroz tu baru, kroz te guske i da ode u levi deo kadra, da nestane u tom suncu. Ovo je jedna zamisao komplikovana, užasna. Znaš, to je teško, došli smo tamo noću, čeka se svanuće, kamioni, ovo. I odjednom je nastala jedna sad treba da izađe sunce i polako da, znači ta scena mora da se snimi vrlo brzo u stvari. Možda bi moglo dva dugla da se naprave, jer sunce ako ode visoko propala je stvar, dok je to sunce aktivno. I on je, nastalo je jedno komešanje i odjednom je sve stalo. I nama su rekli, vratite se kući, evo vidite u kombije, ono kadar nije snimljen. Nije snimljen. Šta je bilo? Čemu se radi? Saša je rekao, u razradi knjige snimanja piše, taj kadar je određen u napravu, u razradi knjige snimanja piše 3500 gusaka mora da bude u toj vodi. Ne sme nigde da se vidi voda, to mora da bude bela površina sa 3500 gusaka. Ovi ljudi nisu uspeli, organizacija nije uspela da nabavi 3500 gusaka, nego recimo 2008. Pa su ubacili te guske i razredili malo i Saša kad je vidio te rupe u kadru, rekao je to nije ono što sam ja zamislio. Kad nabavite nove guske, kad uradite to što smo se dogovorili, onda ćemo to da snimimo. Pogledajte. To je, mi smo se svi zaprepastili, to je. Pogledajte, to je jedan stav. Neće nikakav ustupak učiti. Ako nemate guske, jer smo se tako dogovorili, jer to treba to da bude. Pa šta sad? Sad vi nešto od njega, ovi ljudi također imaju opravdanje. Kažu nigde, oni su dovodili nesrećnici, u pola noći su dovodili guske iz raznih sela sa prikolicama. Dakle, eto, prosudite sami, ja nemam nikakvu poentu. Ja sam to doživljavao na različite načine. Povremeno sam mislio da je Saša manijak i da je to pretjerivanje, a povremeno sam mislio da je on čovek koji ima karakter i koji zna šta radi i koji smatra ako ne može da uradi to što je zamislio, ne treba mi da se bavi tim i tako da. Dakle, on je očekivao jedan vrhunski profesionalni pristup tome na to uradi. Eto, takav je. To je, mislim da je ova priča, odlična priča o karakteru. Ja ne bi, ja da se to meni desi, meni bi moglo da kažu, mi uopšte nismo nabavili ni jednu gusku, ja bi snimio, ja bi rekao, dobro, Bekime, ajde, molim te, prođi, daj malo ritoj se da vidimo to voda, ja bi našao način. Eto, to je razlika između, to su dva pristupa filma. E sad, svi bi se mi našli, neko bi s njim tražio pet gusaka, neko deset, neko.
to je ta priča. Zaista je to bio jedan, naravno nešto da pričamo o drugim ovim, našim rediteljima i o tim ekstravagancijama, nema smisla, to je, snimanje filma je deo jedne intime i to treba da ostane je teško je razumeti i teško je ljudima opravdavati to. Bilo je raznih pogibija na filmu, od pada aviona do, ne znam, sudara vozova, do, dakle, uvijek i mali i male kinematografije pokušavaju da snime velike filmove. I mi smo jednog trenutka, ja znam kad je Veljko Bulajić radio te velike neke filmove, mi smo nešto postavili grupa studenata koje napravili smo neki protest, mali, kao to je skupo, to je tako, pa smo bili tako kaže, bio je kasnije izvanredan prijatelj, Bogdan Tirnanić je napisao, smo napisali neki mali manifest protiv skupih filmova. A Bogdan Tirnanić je, i potpisali smo se kao diplomirani filmski reditelji, Bogdan Tirnanić nam je rekao, nema smisla da mašete svojim diplomom. I potpuno je bilo. Mi smo pravo, neki diplom. Mi smo kao diplomirani film i mislim. To nema nikakve veze. Dakle, film ne traži diplomu. Diploma nije nikakav certifikat. Eto, tada smo mislili da je to važno, da mi imamo pravo da zauzmemo jedan stav. Puriša bio pesnik, Puriša Ožikić smo dovoljno pričali, mislim i bili smo čak pomalo ovako indiskretni. To su čudesne ličnosti i kod nas u filmu. Naravno, na prostoru čitave Jugoslavije. Ne usuđujem se da ne bi nekog preskočio šta je sve uticalo na nas i kakve smo mi sjajne filmađe. Mislim, još uvek imamo, danas imamo mlade, ima još nešto i stare garde, ima još neki koji su aktivni u srednjem dobu. Dakle, ja mislim da je naša sredina, naš region, da je sačuvao tu šansu. Imamo i sjajne profesore, tamo Bajić drži klase, po ovom studenti snimaju filmove, sad se otvaraju, otvaraju se mogućnosti da ljudi rano počnu da rade telefonima, da počnu se raditi neki mali filmovi za manje para i tako. Tako da mislim da ta budućnost nije bezvadržna, ali mislim da mora da se usmeri, da mora da postane deo jednog koncepta. Dakle, ono je važno, šta mi to hoćemo sa filmom? Kako, zašto mi razvijamo kinematografiju, zašto su sve televizijske serije imitacija američkih i svetskih serija? Čemu to služi drvetu da se s ognjem druži? Čemu to služi da se imitira američki film? Mi nikad ne možemo imitirati američki film jer nemamo te pare. Znači, svaka imitacija te vrste proizvodnje i pravljenje nečega što kao radi Hollywood na neki srpski, bosanski, hrvatski ili, ne znam, slovenački, makedonski način je katastrofa. To je kad to ne služi ničemu. Ja nemam ništa protiv toga da ljudi zarađuju novac, da rade u jednom komercijalnom, kako da kažem, u jednom kontekstu u kome je novac važno i onda se pravi film kao roba i u redu je stvar. Ali generalno, generacija je jako mnogo mladih ljudi je školovan i oni zapravo imaju pred sobom model nečega što se zove strana serija, strani film, strani, u stvari se baviti sobom. Treba probati pronaći ono o čemu sam govorio, pretjerano sam opširno i na početku, baviti se sobom, baviti se čovekom i njegovom ljudima koji našom nutrinom, onim što mi imamo, što je jedna, to ne znači da mi sad treba ekskluzivno da se bavimo nečem što samo mi razumemo. Ne radi se o tome, u sebi tražimo univerzalne teme i univerzalne stvari, ali bez imitacije. Imitacija od ničemu ne vodi. Može, postoji jedna apsolvenska faza u učenju, u školi,
da probate, inspiriše vas nešto da napravite, da li možete da napravite priču od 5 minuta koja ima kontinuitet, koja ima karaktere, koja ima... Znate, to su vežbe, tu je dozvoljeno sve. Ali generalno, morate se baviti sobom, otkrivati sebe. To je put, to je nešto. Znači, raditi nešto posebno, jer odmah se pozna. Znate, čitava ta, pomenuli smo malo pre tu istoriju, blizu 150 godina. Prvo, od genija ne možete ništa da naučite. Šta je to što ćete od Fellinija, Bergmana ili Buñuela da transponujete u ovo, a da toliki poznavaoci filma poput nas neće da iščitaju? Ovo je Buñuel, ovo je Fellini, ovo je ovo. Dakle, ta eklektika, to imitiranje genija, to je besmisleno. To je besmisleno. Znači, možemo eventualno da krademo i da imitiramo od srednje kategorije. Znači, oni koji su također manje gledani i manje poznani. Čemu to služi? Dakle, ni to ničemu ne služi. Znači, šta je slavno? Samo se osloniti na sebe, tako kakvi ste, prosečni, ograničeno talentovani, sa dobrim zanatom. Danas nije teško naučiti zanat. Filmski zanat nije mistifikacija. Jedan dobar profesor, 2-3 godine, zanat se ovlada. Gledaju se drugi filmovi, tehnika napreduje. Dakle, napraviti tehnički film je u redu, ali vi morate unutra uneti nešto što niko ne zna šta je to. A šta je to? To ste vi. Vi možete biti budala, odlično, unište budalu unutra. Neću ne kaže ovo nikad nisam vidio, ovo je nešto nenormalno. Evo, to je, dakle, uneti tu nenormalno. Mi treba da stvorimo jednu aritmiju u okviru opšte slike sve. I da se bavimo posebnostima. Znači to, ja, mi, eto to. Ne ja ne mislim na sebe, ja više nisam u igri, nego govorim o mladim ljudima koji to treba da rade. Znači, nema imitacija. Oslonite se na sebe. Postoje, naravno, opšti zakon. Vi se opredeljujete. Učite od Aristotela koliko možete. Aristotel je vrlo škrt i uvek je u pravu. On kaže lepo, postoji početak, sredina i kraj. Eto šta nam je dao Aristotel. I objasnio to. Da je početak nešto što nema sredinu i kraj, da sredina nema početak i kraj, a da kraj nema početak i sredinu. Eto, to je. Dakle, karakter. Dakle, znamo to. Potreba nam je juna. Morate, izgubili smo instituciju, mi smo u vreme kada su ti naši glavni asovi, dakle, period između 65. i recimo 80. godine, ti asovi crnog filma pravili svoje filmove, mi smo imali instituciju koja se zvala druženje. Mi smo se družili. Reditelji i glumci su se družili. Sedeli su po kafanama. Vatali su zjave jer nisu imali posao često. Pili su. Pušili su, putovali su. Niste mogli da putujete za pola sata do Zagreba, nego ste išli kolima. Kad se ide kolima s pačekom u društvu sa 4-5 kolega i koleginica, vode se divni razgovori o filmu, o umetnosti. Znači, provodili smo vreme družeći se i pričajući o filmu i razvijajući svoje snove. I to je veliki trening. Nas je to, kad smo došli neki od nas u priliku da napravimo filmove, mi smo napravili filmove sa ozbiljnim emocijama, bar tehnički nesavršene, ali sa ozbiljnim temama i emocijama. Znači, druženje, kako možete da imamo sjajne glumce, sjajne reditelje po tim sektorima, sjajne autore, ali oni nisu dovoljno zajedno. Oni ne participiraju međusobno. Zašto? Nemaju vremena. Nisu to netrpeljivi ljudi, nisu to neki skotovi koji žive u samoći. Nemaju vremena.
Čovek se danas trudi da ima i porodicu i da može da se bavi filmom i da može da ima svoje slobodno vreme. Dakle, mi smo prezauzeti, a film ne. Film traži da se posvetite samo njemu. Film je skot koji vas traži ceo. Morate da život provedete u tome. Evo, ja sam jedan vrlo, vrlo loših primera čoveka koji je proživao film, a ne život. Ja ne mogu da ne možete. To je velika sreća ako uspete da promučete porodicu kroz svoj život. Da, ako uspete da ubedite neku tolerantnu ženu da vas prati i da vas pomaže i da se bavi sa zajedničkom decom, eto, to je neka velika sreća. Kad napravite porodicu, a bavite se filmom. Film traži samog čoveka. Čovek koji se bavi filmom ne zna kad će da se vrati kući. On se ne vraća na večere, on obično stiže da doruča koji niko ne jede u toj kući. Dakle, to je usamljena osoba. To je usamljena osoba koja savršeno poznaje život. Pravi filmači obično ne lete avionima. Oni idu autobusom između, recimo, Beograda i Skoplja, Beograda i Ljubljane. Oni idu noćnim autobusima i oni 1000 puta putuju sa tim autobusima ili noćnim vozovima. Zamislite šta je život u noćnim vozovima na Balkanu. Pa to su prizori koji ne postoje nigde u univerzumu. To šta se vozi noću preko naših predela, pogotovo, zamislite sad, imate rat, pa vožnja noću, pa sveće, pa ludacije, pa filmače, pa čovek sa 12 provede, koji provede 8 sati u noći, u takvom jednom prevozu, on nauči u životu više nego neko za 3 semestra. Razumijete? Zašto? Jer mora da, šta je uslov? Da držite otvorene oči, da upijate to što se događa od vas, da umete da analizirate, da umete očima da prepoznate ko je nesrećan i ko je u nevolji. A ne da mora neko da vam kaže, da vam priča svoju nesrećnu životnu priču. Morate da izdresirate oči, oči moraju i da čuju i da vide, i da osjećaju i da pipaju. Znači, oči su fantastične stvari. Sve ostaje u vašim očima. I vi od te građe, od te magme koju vidite u životu, u porodici, u institucijama, na nebu, u šumi, vi od toga pravite filmove u sebi. Vi od te smeše, jer to je jedna autentična smeša. To su jako, jako zanimljive stvari koje vidite. Ne sve, vi birate, vi odbacujete, vi selekcionišete. Ali eto, to je taj pristup života. Znači, gledanje širom otvorene oči u svet oko sebe i pokušaj da napravite od sebe osobu koja je razvila svoje emocije za one koji su bedni, potlačeni, jadni, nesrećni, a i za one koji su okoli i zli i to. Da razlikujete to očima. I onda imate sve, imate u svojoj svesti jedan panoptikum, jednu užasnu smešu pakla i raja. I tu je film, tu su te stvari, to je ono što od čega posle pravite. A kad krenete to da pravite, onda te stvari morate da izlažete lagano i sistematično. Ne treba da upotrebljavate mnogo makaza. Danas Hollywood filmove pravi makazama. Hollywood isto to radi, isti proces. Samo ga pravi makazama, pravi ga veštački. Svima ostima se nevrlo ovo. Ali mi nosimo te prizore u sebi. Znači, to je jedna sporija, jedna dosadnija filmska priča. Jedna dublja filmska priča, jedna neartikulisanija priča. Ali jedna istinitija, jedna autentična priča. To kad mi pričamo pravi film, to kad vi uhvatite jedan film, Žike Pavlovića, nije važno, Vatroslava Mimice, Stoleta Popova, ne znam, Điđe Karanića, kad uđete u takav jedan film, vi znate da nikad u životu niste videli tako nešto. I to je to. I čak ako nećemo svi uspeti,
naši životi će biti neuspešni, ostaćemo i anonimni. I to je odlično, ako preživimo, nećemo valjda umreti od glade. Radit ćemo neke sporedne stvari, pomagat ćemo nekom drugom. Ali to će takođe naš život osvetliti i učiniti da zaista, da budemo zaslužni za tu sliku sveta koja je stvorena. Dakle, gledati i imitirati taj život oko sebe, pokušati da ga zabeležimo sa jednim viškom osjećanja, sa jednim razumevanjem, ponekad sa surovošću, nekad mora čovjek da bude i mora da bude u tim eliminacijama, kako da kažem, da mora da bude strog prema sebi. Znači, evo, imate jedan primer. Vrlo često se događa, to je rediteljska priča, kad snimite materijal za film i pogledate šta ste snimili, tih 10, 20, 30, 50 sati, izgledate šta treba da uradite, šta je metod, vi prvo bacite sve ono što je najgore, što je lažno, što je neautentično, što je neuspeno. A šta uradite drugo? Bacite sve što je sjajno, što je vrhunski, toga je malo, ali to ometa da napravite pravu smesu. Prava smesa se pravi od onog srednje, od onoga što nije sasvim uspelo i što nije sasvim neuspelo. To je taj proces, to je mentalitet materijala. Više puta dođete u situaciju da ne smete pred gledalca da izađete sa scenom koja je genijalna, koja je vrhunska, jer ćete ga obmanuti, on će pomisliti da čitav film treba da bude takav. Ne smete, znači ta komparativna metoda. 100 puta sam izbacio nešto što je divno i mi to nikad ne sačuvamo. To možete da sačuvate kao parče filma koje prikazujete svojim prijateljima, kada pogledajte kako sam scenu snimio, a izbacio sam iz filma i tako. Ja, dakle, hoću da kažem da je to vrlo težak i mučan proces. Proces pun samo odricanja. Proces ludila, evo ta inverzija. Izbacujete najbolje stvari iz filma. Stvarno, to je onako baš za lečenje, ali nema, znači, uništiti u sebi taj osjećaj narcisoidnosti, to lagano, pipajući radite, pravite korak po korak i pokušavate da napravite film koji je vaš, to su vaša osjećanja, to je tako vi osjećate. Niko vas ne može osuditi, morate, ono što sam rekao da se od Žike, recimo, učila hrabrost. Mora se biti hrabar. Ja sam, recimo, ne znam, kad bi me neko, često sam razmišljao o svom slučaju, nisam neki kuražan čovjek. Ja u tog detinjstva, ja se malo plašim i mraka i te bajke i tako dalje. Imam jednu defanzivnu, u stvari, anksioznu prirodu i nisam neki rob. Ne mogu se pohvaliti svojom hrabrošću. I nisam, to nije neko, ne krase me te vrste osobina, on neko kuraži, on neko... Ali kad snimam film, ja sam hrabar. Znači, u mojim filmovima ima scene koje su hrabre. To ne znači da su i dobre. Ali su bar hrabre, bar su pokušaj da budemo djelo. Filmovi koje danas gledamo i serije su neprekidne priče o tome da... Samo se priča. U film se najviše uselila literatura, i to loša literatura. Toliko se priča da to više nije film, film je slika. Ja mislim da to osjećanje o tome bi moglo nešto da nam svojevremeno Kubrick govori u vezi tog svog filma, te odiseje. Mislim da na početku čovjek prvo što bismo mogli da zapamtimo u svom životu, to je da kada nam se otvori oči posle rođenja, znači, kada otvorimo oči, znači, prvo je slika. Slika je ispred svega. Prvo postoji jedna slika koju vidimo. Ako postoji delić neke svesti, to je slika. A reči, počnemo da plačemo tek kasnije kad vidimo gde smo se rodili. Dakle, glas se pojavio kasno. I jezik se artikulisao kasno. Znači, slika je bitna. To je bilo na početku. I sad, pošto ja mislim da
da film propada i da je film na nizbrdici sa tom, sa tim svojim komercijalnim opredeljenjem, sa tom svojom težnjom da postane vrhunski biznis, mislim da sad na kraju potpuno treba da se vratimo slici. I da ono što sam propovedao u ovom Bajićevom ovaj filmu koji je napravio ona, o četvorici veterana, to je da se film vrati sebi. A šta je to? To je apsolutna askeza. Ljudsko telo, žensko telo, ambijent, visoka emocionalnost u originalnom diskursu. Znači, kad kažem visoka emocionalnost, ne mislim na neke nadljudske osobine i emocionalnosti koje ljudi, nego na ostensivne emocije. Znači, emocije koje se iskazuju slikom. Znači, slika. Znači, ljudsko telo, čovjek, žena, dete, ambijent, problem, intencija ljudskog bića, intencija i priča. Šta se događa po mogućnosti? Bez muzike, bez reči, znači, to nije povratak nemom filmu, nego povratak jednoj praegzistenciji, jer je čovjek toliko se udario, toliko je sazreo s druge strane, da može se govoriti bez jezika. To znamo, zašto sam rekao, družili smo se s glumci, bili smo, provodili smo vreme zajedno. Bilo je slučajeva da moram da uzmem glumca koji ima relativno niz, mlad glumac koji je tek završio akademiju. On je mlada i neiskusna osoba. Ja sam iskusniji, imam komplikovanije ideje i ne mogu da mu objasnim šta hoću, šta tražim od njega. Znači, ne mogu da postavim zahtev da on igra zrelog intelektualca, kakav je meni, recimo, potreban za taj film, i lagano, družeći se s njim, probamo da postignemo to. Kroz sliku, kroz gar, je to da je neko pametan, mudar ili osetljiv, to se sve može videti na slici, može da se izgradi. To su teški putevi, ali verujte, ma koliko imali dobar dijalog pred sobom, uvijek možete da ga prepolovite, da skratite i dobar glumac uvijek može da napravi štrihove, jer pola tih stvari može da kaže izrazom. Ne nekim pantomimskim, nekim patetičnim izrazom, da se mirim, potpunim mirom. Jer kod dobrog glumca to je ta veza između nutrine, između osjećajnosti, između njegovog disanja i lica. I to, imati oči, imati izraz i umeti to snimiti, znači to mora da zna. I snimatelj i glumac i reditelj, znamo put koji smo prošli, ali mi živimo zajedno, mi se dogovaramo o zajedničkim idejama, mi sebe dopunjavamo o kakvom to junaku govorimo i onda ga gradimo. Ako glumac dođe na 15 minuta da snimi neku scenu u kojoj igra nekog kamijerskog, smušenog tipa, ne vredi ništa. Nećemo ništa uraditi. Eto, to je, dakle, vratiti film malo unazad. Eto, vratiti gotovo kao Leskovcu 72. kad smo dolazili, pa su dolazili amaterski filmovi, pa smo bili nekako nevini, i bili smo svi zajedno i svi smo sanjali jedan normalan, jednu kulturnu veliku instituciju koja se zove kinematografija, jedne zemlje u kojoj žive osjetljivi i daroviti ljudi, žene i deca i da napravimo nešto što je ekstra i što je. Ja ne gubim nadu da je to moguće, imamo jako mnogo školovanih, darovitih mladih devojaka, mladića, imamo sad odlične glumce, ali postoji to komercijalno čudovište, ta televizija, postoji Hollywood, postoje institucije koje traže nešto drugo. Traže sve ovo o čemu ja govorim, ali samo jednu pljeskavicu
bi upotrebljeno u dozama i količinama koje će biti, ne sme da budu dosadne, mora da budu brze, zanimljive, smešne, tužne i tako dalje, da bi pravi nešto što se zove Žika, to je iza Žike Pavlovića. Film mora da bude organizam, a ne mehanizam. I ne samo film, to je svaka prava umetnost. Mora da bude organizam koji ne možete dobre, koji ne znate do kraja, ne znate o čemu se radi. Tačno kao što je organizam, ne znate da li je to, da li je to delimično bolesno ili zdravo, kakva su to bio, a mi pravimo mehanizme. I to pravimo, sve pravi odlične mehanizme, na tome se zarađuju milijarde, ide se u tom smeru i neka nam je Bog. Hvala vam Mišo na ovoj sjajnoj priči o filmu koja nam je otkrila i Mišu reditelja i Mišu pedagoga. I zaista je bilo i dragoceno za sve nas i one koji se bave filmom i za publiku da čuju vaše razmišljanja i o filmu nekada i sada. I nadamo se svi da će se vreme autorskog filma u punom sjaju vratiti. Hvala vam, bilo ste ljubazni, ali ja sam, moja namera je bila da predstavim nešto i u lošem smislu, da nekog i odgovorim. Zato sam zauzeo, ja ne mislim da sam ja neki takozvani povojan uzor. Ja sam više pred vama da vas obeshrabrim i da vas odvučem od filma, a ne da vas uvučem u filmu. Ali ne mogu pritom da odolim toj prokletoj sueti, da probam, da stalno govorim o prednosti koje pravi film može da ima i pravo u umetnosti uopšte. Dakle, ja i sad, znači, ja ne mislim da sam ja nešto uradio. Ja napuštam takođe teren poražen, ali ja znam izvesne tajne i znam gde su putevi. A putevi nisu uvek autoputevi, nego su putevi često časokac. Često je istraživanje to o kome sam govorio. Sebe, neuspeha, eto to.